Dobroveče, braćo i sestre. Dobroveče, slobodni građani Timočke krajine. Puno mi je srce što sam ovde. Volim kada dođem u Zaječar, volim kada dođem, iako nemam uvek dobro sećanje na sve što mi se desilo u Zaječaru. Ljudi, mene u životu niko nikad nije prevario kao jedan vaš sugrađanin. Znam da me večera sluša. Rekli su mi da mu pomenem ime, ali ne mogu da mu pomenem ime. Sramota me je za njega. On zna koliko me je prevario, ali to nije ništa koliko je prevario vas. Ljudi, meni je velika čast. Ja sam zaista počastvovan što večeras vam se obraćam i govorim ispred spomenika velikog Zaječarca, velikog Srbina, velikog Evropljanina, velikog predsednika vlade Srbije Nikole Pašića. Ali ljudi, možete li da zamislite koliko se Nikola Pašić danas u grobu okreće? Kada pogleda ko je danas na njegovom mestu u Srbiji. Ljudi, mi smo narod koji je u istoriji uvek imao tu sudbinu da bude istok u zapad i da bude zapad u istok. I sa zapada dolazile su nam i impuls prosvećenosti, dolazio nam je i tehnološki napredak, dolazile su nam i neke moderne i savremene ideje. U današnjoj Srbiji zapad, tehnološki progres i moderne ideje pokušava da nam objasni Ana Brnabić. Dragi moji Zaječarci, razlika između Nikole Pašića i Ane Brnabić je razlika između Srbije danas i Srbije kakva nas istorija uči da možemo da budemo. Zamislite samo za trenutak Srbiju bez njih na vlasti. Zamislite vojsku bez Vulina. Zamislite policiju bez Neše Stefanovića i Dijane Hrkalović. Zamislite bolnice bez Lončara. Zamislite Srbiju bez korumpiranog i ogrezlog diktatora Aleksandra Vučića. To je Srbija kakvu mi želimo da vidimo. Diktator nikada u svojoj oholosti ne ume da prepozna kada strah, očaj i stid prelaze u srdžbu. A kada to pređe u srdžbu, tada više nema nazad. I tada su mu dani odbrojani. Aleksandru Vučiću su dani na vlasti odbrojani. A koliki je taj broj? To će zavisiti isključivo od nas. Danas nema nikakve sumnje da svetlo na kraju tunela postoji. Njega su upalili građani Srbije koji već 4 meseca u preko 100 opština i gradova širom naše zemlje hodaju bez straha
Vi ovde koji ste se okupili bez straha, svetlo na kraju tunela postoji, a ono će se pretvoriti u buktinju slobode 13. aprila u Beogradu, kada se svi budemo tamo okupili. Mi smo narod koji ima svaki razlog da bude ponosan na svoju viševekovnu istoriju i svetlu tradiciju. Ovo je godina kada obeležavamo 800 godina postojanja jednog važnog stuba identiteta, a to je naša crkva. Pre tačno 800 godina, 1219. godine, u prvog arhijepiskopa srpskog, hirotonisan je Sava Nemanjić, naš Sveti Sava, a crkva je stekla svoju autokefalnost, svoju nezavisnost i time postala jedan od temelja našeg nacionalnog identiteta. To je jubilej tih 800 godina, jedan od verovatno najsvetlijih jubileja koji ćemo kao narod i država obeležiti za našega života. A da li vama izgleda danas kada se osvrnete oko sebe, kada uključite televiziju, kada pogledate naslovne strane novina da se nalazimo u godini takvog jubileja? Da li kada uključite televizor i imate sreću da niste naleteli na konferenciju za štampu ili na neki televizijski nastup Aleksandra Vučića, da li možete da pomislite da je to tako? U godini u kojoj obeležavamo 800 godina postojanja naše svetosavske tradicije, mi govorimo o tome da li ćemo se trajno, zauvek i nepovratno razgraničiti sa Savinim tronom u Pećkoj patrijaršiji. Kosovo danas postaje sitna stvar u trgovini čoveka koji, trgujući Kosovom, želi da zadrži svoje privilegije i ostane na vlasti. A Kosovo je mnogo više nego parče zemlje na jugu Srbije. Kosovo je nešto što smo nasledili, ali ne kao očevu vikendicu ili dedin voćnjak, jer sa tim komadom zemlje nasledili smo i naše najveće svetinje, sa tim komadom zemlje nasledili smo i zavet da se ne prodaje vera za večeru, ma kolika sila bila s druge strane, otomanska, germanska, neka savremena. Sa takvim nasleđem danas diktator želi da kupi svoj opstanak na vlasti od svega nekoliko godina. Ljudi, mi mu to ne smemo dozvoliti, ne smemo postati prva generacija za toliko stotina godina koja je pristala da se voljno odrekne jednog od temelja, jednog od stubova našeg identiteta. On kaže danas, ne znam da li će biti moguće ostvariti razgraničenje, protiv toga su Nemci i Albanci. Da li pitaš Srbe, da li nas pitaš da li smo protiv toga? Ljudi, nama kaže da smo se ovde okupili i da se okupljamo već 4 meseca zbog toga što želimo vlast. Lažu! Mi se okupljamo zbog toga što želimo da imamo ponovo pravo da živimo normalno. Da imamo pravo da zarađujemo. Da imamo normalne škole. Da imamo normalne bolnice. Da imamo normalne televizije. Želimo da živimo ovde, ne želimo da nam izbor bude između učlanjenja u Srpsku naprednu stranku i odlaska u Austriju. Tako
Želimo da budemo svoji na svome. Želimo nazad svoj život. Želimo dostojanstvo. Želimo ono što drugi narodi u Evropi imaju. Svi imaju to osim nas. To je ono za što se borimo. I ponavljam, dani su mu odbrojani. A koliko dana mu je ostalo, to samo zavisi od nas. Zavisi od slobodnih građana Zaječara i slobodnih građana Kragujevca i Paraćina i Vranja i Subotice i od Beograda, gde ćemo se svi okupiti 13. aprila da mu pokažemo koliko nas je, da mu kažemo da je gotovo, da je prošlo njegovo vreme, da dolazi vreme slobode. Živeo Zaječar! Živeo Timočka krajina! Živeo Srbija!